Zalud ste mi okivali ruke, bacali me na najteže muke. Duša mi je Bogom okovana, istinom i pravdom potkovana. Zalud mi taj oko noge lanac, tvrđava je srce, okolo je šanac, a zidovi visoki i čvrsti. Zar mi mogu prići zlobe prsti? Zalud ste me glađu umorili, zalud rane na telu otvorili. Moj odmor umorno raspeće, u hramu mog srca ne gase se sveće. Zalud ste me u tamnicu vukli, zalud bitke protiv mene tukli. Gnev je vaša moje smirenje, ko je jači, sila ili trpljenje? Završite jednom s tim zadatkom, obojite moje sunce mrakom. Dok se smem tražite da plačem, pođite ka meni golim rukama ili mačem. Al čuvajte se moje pesme glasne, može bes i jarost da vam splasne. Staćete na tren i nemaćete kuda, morat ćete uložiti duplo više truda. I opet će biti zalud vaši jadi, zar je iko uspeo oteti se pravdi? Samo mi dopustite da s radošću patim, na posledku imam kome da se vratim. I više se nikada nećemo sresti, ja na jednoj, vi na drugoj cesti. Ja ću putem slave, a vi stazom srama, ja ću gde je mir, a vi gde je tama. Krik i muka večna i večiti nemir, dok nebesna liturgija ispunjava svemir. Tamjanom mirisaće i nebo i zemlja, od kosovskih svetinja do moskovskog Kremlja. I sa mačem pravde doći će car slave, carica tišine i car krvi plave. Zvona hrama nebeskog čuće se do ada, najveći je onaj koji ćutke strada.